Tako je, Ana, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Evo nas u kabinetu gradonačelnika Pirota. Gradonačelniče, hvala što ste izdvojili vreme da govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. Počet ćemo svakako od aktuelne epidemiološke situacije. Trenutno je ona stabilna u Pirotskom okrugu. Prema poslednjim informacijama nema novo obolelih. Kako ste zadovoljni radom štaba s obzirom na to da ste vi i komandant štaba za vanredne situacije? Pa da, situacija se polako stišavala u poslednjem periodu, sada možemo da kažemo da je potpuno mirna, s obzirom da nema pregleda, nema prijema pacijenata, nema novo obolelih i ja se nadam da će se tako i nastaviti da konačno proglasimo i zvanični kraj epidemije. Radom štaba sam zadovoljan, iako naravno negde u piku epidemije je bilo dosta nekih možda vesti koje nisu odgovarale društvene mreže sa punim komentarima, ali ja sam sve vreme bio siguran da je situacija dobra i zato nisam reagovao i to se pokazalo kao ispravno, čini mi se. Jer ljudi u takvim kriznim situacijama, bilo da su neke elementarne nepogode, a to smo takođe imali priliku da vidimo, bilo da je sada ova situacija sa kojom smo se prvi put suočili, mogu da reaguju nekad i burno, a čini mi se nezasluženo, nekad ih sitnica uzbuni na to, ali, kažem, generalno situacija je dobra, rad štaba je bio dobar, stigli smo do svakog čoveka i na Staroj planini i u gradu da mu odnesemo lekove, da mu odnesemo hranu, podelili smo 4.500 paketa pomoći za ljude koji su socijalno ugroženi i za one koji su korisnici najnižih penzija, sada smo u procesu nabavke još blizu 8.000 paketa, dakle svi penzioneri koji imaju 30.000 i manje će dobiti ove pakete pomoći. Volonteri su bili angažovani, dobro radili, 24 časa na neki način smo radili i u vreme policijskog časa se radilo, komunalna preduzeća su takođe dobro radila, tako da zaista generalno moramo i možemo sa onako čista, mirna srca da kažemo da smo dobro radili. Život posle korone se nastavlja, vi ste i počeli da imate tu saradnju, zapravo i do sada ste imali sa vladom Srbije, sa kancelarijom za javna ulaganja, biće nastavljeni neki od projekata, tu su i zgrada gimnazije, pardon, sala u školi Mladost, opšta bolnica, evo da čujemo koji su sve to projekti i šta će biti sa njima. Pa i u toku vanrednog stanja radovi na uređenju kanala Rogoz i radovi na uređenju, odnosno dodatni radovi u škole 8. septembar su bili u toku. Mi smo, kao što ste i vi bili prisutni, obišli kanal Rogoz. Uskoro ćemo, čim bude malo lepo vreme, obići i osnovnu školu 8. septembar. Ali kao što smo mi uradili, zaustavili javne nabavke u vreme vanrednog stanja, ne znajući koliko će trajati i kako će to posledice na naš budžet imati, tako i Kancelarija za javno ulaganje privremeno zaustavila ova tri projekta o kojima ste vi govorili, a to je uređenje gimnazije, izgradnja fiskulturne sale sa uređenjem dvorišta u školi Mladost i potpuno uređenje prve faze bolnice. Prva faza bolnice to znači energetska sanacija objekta, fasada, stolarija, krovna konstrukcija, izvori toplote i sve što je vezano za energetiku i za sanaciju objekta u tom smislu. To je za sada privremeno zaustavljeno, mi očekujemo razgovor sa Kancelarijom za javno ulaganje, očekujemo da ponovo ti projekti postanu aktuelni, jer mi smo spremni za raspisivanje javne nabavke. Da smo raspisali na vreme javne nabavke, verovatno bi tokom leta već imali radove, ovako će malo kasniti stvar, ali, Bože moj, bitno je da se izvedu. Zgrada, nova zgrada hitne pomoći, dom za starija lica, šta će se tu raditi? To su planovi i to je u fazi projektovanja. Dakle, mi smo imali jednu projektantsku kuću sa kojom smo raskinuli ugovor zbog kašnjenja u vezi izrade projektne dokumentacije za zgradu hitne pomoći. Sada smo to poverili našoj direkciji. Ona završava idejni projekt, uskoro će i glavni što se tiče hitne pomoći, a što se tiče doma za stare moramo da razrešimo i mesto, odnosno imovinske odnose gde će se to graditi. Za sada je lokacija između škole Dušan Radović i vrtića Prvomajski cvet. Tu je negde lokacija gde ćemo verovatno smestiti zgradu za dom za stara lica, to takođe projektuje naša direkcija, to je vrlo zahtevan projekat, dosta skup, to nećemo moći da izgradimo u nekom narednom periodu 3-4 godine bez pomoći nekog ministarstva ili vlade, o tome ćemo tek razgovarati, ali to su više planovi, a realnija stvar jeste zgrada hitne pomoći čim se završi projektna dokumentacija da izdejstvujemo građevinsku dozvolu i da krenemo da vidimo kako da nabavimo novac. Ono što je interesantno, što čini mi se smo zaboravili u proteklih 2-3 meseca jeste i završetak projektne dokumentacije za otvoreni plivački bazen u fazi, u
trenutno je faza tehničke kontrole projekta, to znači da je projekat završen. Posle tehničke kontrole projekta ide izdavanje građevinske dozvole i možemo već da raspisujemo javnu nabavku za prvu fazu izgradnje otvorenog plivačkog bazena. Grad Pirot se širi, naselje Senjak postalo elitno naselje, kako ste rekli, pre dve godine niklo je dosta zgrada tamo, otvorena ulica kroz Ćirila i Metodija, može da se stigne do drugog ringa. Grad se širi, plan generalne regulacije Pirota podrazumeva i da na našoj teritoriji neće biti mini hidroelektrana. Da, i tu vidim da još uvek je neka mistika, da tako kažem, da li ima ili nema. Znači, mi smo u prostornom planu koji je spreman za javni uvid jasno rekli i na sednici Skupštine da na teritoriji grada Pirota nema u prostornom planu malih hidrocentrala. I to je tačka, više ne treba, čini mi se, da objašnjavamo ništa dalje. Prostorni plan grada je krovni dokument, posle toga se rade urbanistički planovi nižeg reda. Trenutno je takođe u pripremi i izrada plana detaljne regulacije za Zavojsko jezero, to je takođe plan o kome dugo pričamo, tamo treba definisati i zone zaštite, i zone gde može da se kupa, gde može da se rade nešto kao da se prave vikendice, moramo da razmislimo o zaštiti kvaliteta vode itd. itd. Ali i plan vezan za Zavojsko jezero i prostorni plan gde ljudi mogu da vide šta smo mi stavili, bit će na javnom uvidu više od mesec dana i ljudi će moći da se uvere da je istina ovo što pričamo, a moći će naravno i da daju svoje primedbe. Koji su neki dalji planovi? Mi izveštavamo zaista svakodnevno o svim važnim događajima. Vi koristite i neke svoje lične kontakte. Znamo da aktuelnu premijerku Anu Brnabić znate od ranije i znale da sa Branislavom Nedimovićem, ministrom poljoprivrede. Koliko su važni ti kontakti da upravo sredstva koja su opredeljena iz Republike dođu u Pirot kao što su i do sada dolazila? Pa, lični kontakti u suštini ne bi trebali da budu presudni, treba da radi institucije, konkursi, ali su često vrlo važni. Evo, ja sam juče razgovarao sa savjetnikom ministra Ljajića oko toga da li možemo da prođemo, da tako kažem, na konkursu gde ministarstvo treba da nas podrži oko uređenja tvrđave i mislim da ćemo dobiti podršku s obzirom da nam je projekat dobar, tako da ćemo nastaviti uređenje tvrđava, ono što nedostaje od unutrašnjeg uređenja, da tako kažem, i sadržaja koji nedostaju. A tačno, ja sam dugo godina u policiji, pola vlade znam, sad mislim, pričao sam pola vlade pre pet godina, sad znam celu vladu lično i to je važno, nadam se će tako biti i posle ovih izbora, 21. juna su izbori, lokalni i parlamentarni. Mislim da je rezultat očigledno ko će pobediti ili da vidimo sa kojim rezultatom i kako će se komponovati nova vlada, pa ćemo naravno sa novim ministrima nastaviti priču o razvoju Pirota. Mi smo juče dobili mail iz gradske uprave, podeljene su i stipendije studentima, grad Pirot ulaže dosta sredstava i u sport, imamo dosta sportskih udruženja, sportskih aktiva. Ono što nas je nekako sve malo razočaralo jeste da odluka koja je 2016. doneta da će se u Pirotu održati školska olimpijada 2020. godine, nažalost, neće biti održana. To je iziskivalo i dobru organizaciju, veliki broj ljudi, preko 7.000 učesnika. Dokle se stiglo sa tim i kakve vi informacije imate? Pa najprije da se oslovim na prvi deo vašeg pitanja. Mi nijedno socijalno davanje nismo prekinuli za vreme vanrednog stanja, čak smo pojačali socijalno davanje, kao što vidite, kroz pakete pomoći, kroz pomoć za lečenje dece i tako dalje. Dakle, mi smo isplatili i stipendije studentima, i jednokratne pomoći studentima i sve ono što je bilo u planu jednokratne pomoći deci bez roditeljskog staranja za Vaskars i tako dalje i tako dalje. Što se tiče sporta, ne znam da li da kažem, tu ima jedna lepa vest, košarkaški klub će ući u rang više u prvu košarkašku ligu Srbije, treba to samo potvrditi kod Upravnog odbora Košarkaškog saveza, ali mislim da je informacija nezvanična i tačna, što je lepo, znači ići ćemo da gledamo najelitnije takmičenje i to je, čini mi se, neki istorijski uspeh u sportu i u našoj košarci. A što se tiče olimpijade, mi smo krenuli na vreme da se pripremamo za školsku olimpijadu i što se nas tiče i kao lokalne samouprave i sportskih objekata i rekvizita, mi smo sve bili spremni i mogli smo da održimo tu olimpijadu. Problem su bili smešteni kapaciteti. U jednom trenutku primiti toliki broj dece zaista bio problem za Pirot i za okrug, uključujući Belu Palanku, Babušnicu i Dimitrovgrad. Oslonili smo se na našu vojsku i na našu kasarnu, međutim oni su odgovorili da ne mogu da obezbede
kvalitetan smeštaj deci, tako da i nije bila epidemija, pitanje je da li bi bila ova olimpijada školska u Pirotu, ali pošto je već bila i ova epidemija i još na neki način još uvek u toku, to takmičenje se nažalost ne bi ni održalo. Nadam se da ćemo sesti sa upravnim odborom Saveza za školski sport i videti šta posle epidemije, da li će se ona odložiti za sledeću godinu, 2021. kao što je olimpijada u Tokiju odložena, ili će se održati na jesen, vidjet ćemo to. I gradonačelniče, evo za kraj, mi iz medija pratimo svakodnevno sva dešavanja, uskoro kreće i jača izborna trka. Kako ste zadovoljni radom medija u Pirotu, dve televizije, dva portala novina, dva dopisništva, tu su i drugi mediji koji takođe konkurišu za sredstva kod lokalne samouprave u Pirotu. Kako ste zadovoljni, kakva je saradnja sa medijima i da li postoji nešto gde bi trebalo možda da se malo više radi? Pa ja se trudim da budem otvoren prema medijima svih ovih godina i da ne komentarišem rad medija. Vidi se ko kvalitetno radi, ko kvalitetno izveštava, ko nekad, čini mi se pod navodnicima, pokušava da prednjači ili da je samo njegova istina važna. Ali to je život. Neko misli da je važniji iako nije, ali ja vama želim da stignete do svake informacije, da svaku informaciju verno prenesete i mislim da to i radite i da je medijska scena u Pirotu zadnjih 10-15 godina upravo takva, slobodna, liberalna i da svako ko želi neku informaciju može da je nađe, može da se pokrene i kritička priča i istraživačko novinarstvo i pitanja koje su nezgodna, ja sam uvek odgovarao na sva pitanja. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste najnovije informacije i najvažnije, reklo bi se, iz Pirota, upravo od prvog čoveka, Vladana Vasića. Ana, da li ima još nekih pitanja možda? Hvala.